Marko, dobar dan. Kaže tvoj kolega da tebe pitam za sve ostalo, za one tehničke podatke, ali ajde, pitat ću te prvo kako je trenulo, neka sa srećom. Hvala ti. Ono što je dobro, to je da decu treniraju šampioni, to je nešto što je veoma značajno. Evo, ja sam taj koji to zna, pa sad gledajte od mene. Da, pa tako? Ja sam doveo jednog šampiona, mog druga balkanskog prvaka, aktuelnog u tekvondo, da malo nauči ovo deco nekim osnovnim tehnikama i da nas, jednostavno, da nas nauči nekim tehnikama, da bi mi znali isto da prenesemo znanje deci. On, ja smo razgovarali, karate je šampionski sport naš. Da. Sad ulazim u srpski šampionski sport. Da, da, da. Ima talent nešto? Pa za sada ima deca koje znaju lepo da baratuju nogama, vidjet ćemo dosta, treba tu vežbica da se odrade, da vidimo kako će... Važno da je krenulo. Da, važno da je krenulo. Sad on mi je rekao da mi ti kažeš kada roditelj mogu da dovedu decu. Pa evo, svaki dan mogu od 10 ujutro da dovedu decu u velikoj hali Kej, treninzi će biti organizovani, tako da, izvolite. Marko, sveća. Hvala puno.